ne znam, puno se stvari promijenilo i na YouTube sceni, znaš, a da on počeo od 2017. nekad, Ko, mali vi? pa da, puno bi to drugačije opet tad bilo, ali bi naletio na puno više opet hejta. Jeste počeo, ali ušao je na velika vrata, razumiješ, preko Nunija. Baš je na prevelika vrata, da. ušao, brate, prevelika vrata. I, da je išlo malo postepeno to sve, on bi se navikavao, ono, ali kad je odjedno... Vidim ja njegovog čaleta tu, znaš, uvidim me i sve, ispratio sam na cijelu njegovu situaciju. Njegov čale, brate, ne zna on šta je još ovo i kako ovo funkcioniš. On ti je tu, eto, kao neka podrška, ali još uvijek, brate, on ne zna. Razumeš, ne zna ni da mu da savjet. On zna samo ako mu se dete promeni, da onda interveniše i kaže, alo, šta se dešava, razumeš. Mislim, ono, moj čale isto tako u početku. Moj čale nije znao mi kaže, radi ovo ovako, radi ovo onako. Znao je samo da vidi na koji put ja idem. Ako idem, ono, u kurac, isto, brate. Ako idem u kurac, on je tu da interveniše, da mi jebe familiju i da se vratim nazad na prvi put.